Brankica Damjanović jedna je od najpopularnijih književnica sa ovog prostora. Njene knjige se izuzetno dobro prodaju i spadaju među najčitanije naslove, a ona je i neko čije se reči veoma često citiraju na društvenim mrežama gde je njena popularnost veoma velika. Stoga nije iznenađujuće to što je 24. juna sala pozorišta u Paraćinu bila krcata publikom koja se okupila iz Bora, Niša, Ćuprije, Jagodine i Paraćina kako bi prisustvovala predstavljanju dela i rada ove eminentne književnice. Bila je jednom i u Boru, ali ja nisam bio tu, tako da sam morao sada da dođem. Došao sam autostopom zato što je obožavam. Ovo je bio nezaboravan događaj za sve Paraćince i nadam se da ćemo u budućnosti imati još ovakvih poseta. Jako lepo. Mislim da ovaj događaj znači svima jer je trebao da se desi pre pandemije, pa je pandemija to stopirala i sada smo došli da ispratimo Brankicu i da čujemo što ima da kaže. Oduševljeni smo stvarno. Brankica Damjanović je za mene neko ko zrači veoma nekom energijom koja je za mene božanska. Ljudi koji čitaju i koji nadograđuju sebe tim putem stignu do velikih visina i razumeju ovako dobre i kvalitetne ljude kao što je ona. Mnogo dugo pratim Brankicu, jedno 5-6 godina, već smo se upoznali na jednom sajmu knjiga. Njen stil pisanja je jako topao. Iskrena je, prizemna, jednostavno neposredna, spontana i jako je lepo biti u njenoj blizini. Ova književnica je dve decenije radila na RTS-u kao spiker, voditelj, novinar i urednik dnevnika. Do sada je objavila 10 knjiga. U svom književnom stvaralaštvu ona neguje kratke priče za koje inspiraciju pronalazi u svakodnevnim stvarima, porodici, životu i svemu što život čini. Prvi put u Paraćinu i naravno sve ove književne večeri su emotivne. Ne liče na neke druge i ja se tome posebno radujem, ljudi se ovde i smeju i plaču. Ja predstavljam celokupno stvaralaštvo na jedan specifičan način, tako što ne govorim toliko o knjigama i o tome kako su one nastajale, već prepričam jednu moju životnu priču i uvek kažem, jeste priča lična, ali svako tu pronađe deo sebe, svi smo mi negde jedno. Fokus je na 5 knjiga kratkih priča. Sada već dobro poznate Dobro je, ne bih ovo mogla bez tebe, Rukopis moga brata, Rekla mi je volim te i najnovija Setilo se majke. Ja sam već plakala kad sam ovde došla zbog nekih dirljivih susreta jer sam se virtuelno poznavala sa nekim prijateljima i prijateljicama, danas smo se sreli, konačno zagrlili, to smo dugo želeli i naravno ja volim ljude gde god da su. Ovde inače dolaze ljudi sa kojima sam se ja dušama srela mnogo pre nego što smo se našli na ovom fizičkom planu. Prema rečima zaposlenih u Paraćinskom kulturnom centru, dolazak ove književnice izazvao je veliko interesovanje među Paraćincima, naročito kod žena. Bilo je stvarno sjajno, veće smeha, veće suza, veće magije, tako da se izrazim. I nas su svi uživali, ja jesam. Publika je, na moje veliko iznenađenje, bila iz raznih grada, bila je iz Niša, bila je čak jedan momak došao stopom iz Bora, mlad dečko, što samo pokazuje koliko je Brankica popularna i uticajna među čitalačkom publikom. Književne večeri koje Brankica Damjanović održava u Srbiji i regionu karakteristične su po izuzetnoj posećenosti i emotivnim reakcijama posetilaca. Da je reč o delima koja predstavljaju most između ljudi, potvrđuje i činjenica da su promocije njenih knjiga jednako posećene u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Crnoj Gori, a sve je veće interesovanje i u zemljama Evrope.